mi se začas organizujemo kad su ovakve situacije u pitanju. U ovom pitanju, u ovom slučaju se radi o Ognjenu Petroviću, mladom dečaku iz Pirota, perspektivnom dečaku iz Pirota, koji se nadam se da će pobediti ovu bitku, izaći kao pobednik iz svega. Želim da kažem da se ovom putem zahvalim svim muzičarima koji su se odazvali. Pokazali smo jednu, da kažemo, empatiju i sabornost u ovom trenutku i dali sve od sebe svojim talentom kako možemo, da kažemo, pomoći najviše što treba. Prikupili smo 51.540 dinara plus 40 evra, to će biti uplaćeno još danas, da kažem, nakon ove emisije. Jednostavno, ceo grad je ustao, što bi se reklo, mnogi dao sve od sebe, od najmanjeg deteta do starih sugrađana, da se pomogne jednom mlađem sugrađanima. Vrlo rado sam se odazvao. Za ovako nešto, naravno, treba svi da se ujedinimo i da, eto, koliko kogod može da pomogne, tako da uvek mi je veliko zadovoljstvo, naravno, volio bih da što manje bude ovakvih prilika za okupljanje, ali opet, eto, to je život.